dok je baš sad. Pravi cipljak, super špijun, jesmo mi i sada krećemo. Ja sam stigla kod kozmetičara. Nisam upropastila samo posljednji zadatak. Ja sam upropastila svaki zadatak. Otkazali su mi topovi na antilop cipelama. Na sreću, antilop je ispao iz mode. Napravila sam kratki spoj na električnim rukavicama. I spasila mi nokte. Hvala lepo. Čak sam uspela da obrišem naše neobrisive prstenove. Pa, niko nije savršen. Osim toga, uvijek se sve dobro završi, a to je najvažnije. Valjda ste u pravu. Kic! Molim te, ovo je baš bilo prosto. Kao pasulj. Ako si nekakav genijalac... Da, mislim, ko još može da upamti sve te visokonaučne gluposti? Voda se pretvara u led na nula stepeni i slično. Gospodin Robert mi je rekao da moram da uradim dopunski zadatak da bi me pustio. Ne brini, Alex. I ovo će se dobro završiti kao i sve ostalo. Dobar pokušaj, Semi, ali organizacija ne može da me pokriva u ovome. Ne, ali mi možemo. Tako je. Postarat ćemo se da tvoj dopunski rad bude najbolji koji gospodin Roberts ikada video. A i pozajmit ću ti moj omiljeni džemper za učenje. Hvala, devojke. Najbolje ste. Vidiš, ništa ne može da nas spreči da ti posvetimo... Devojke, u najvećim svetskim gradovima događa se neobičan fenomen. Već je pogodio Tokio i New York. Nemam vremena za čas iz geografije, Jerry. Moram da uradim dopunski zadatak. Žao mi je, Alex, ali ovo je hitno. Vidite. Sam upravo dobila kece na kontrolnom, ali možeš da pustiš normalnom brzinom. Sigurna sam da mogu da pratim. U tome i jeste stvar. Pustio sam normalnom brzinom. Aktivnosti u ovim najvećim metropolama su alarmantno usporene. Usporene? Zašto bi iko to uradio? To ćete vi da otkrijete. A da bi to uradile, dobit ćete rentgenska kontaktna sočiva, rukavice za prepoznavanje otisaka prstiju... Ništa od manikira? Par dubokih kožnih čizama na raketni pogon, štitove deflektore i, ako budete u stanju, laserski fen snage tornada, vazdušni tunel 3000. Obećavam da će ovog puta biti bolja. To volim da čujem. Verujem u tebe, Alex. A sada da vam predstavim Britney. Našeg najnovijeg agenta. Zdravo! Šta? Drago mi je. Kako si? Ao Bože, nemamo vremena za upoznavanje. Ovaj fenomen je pogodio još jedan grad. Srećno, devojke. Dobrodošla u ti. Dobro, Sam.
kaže da je biti navijačica gubljenje vremena. I ja ne. Bila sam kapitan školskog tima. Strava, znala sam da imamo dosta toga zajedničkog. U stvari, jedino što može da me oduče sa treninga je dobra partija šaha. Nemoguće! Ja obožavam šah! Dosta časkanja. Treba da se pozabavimo nenormalnom situacijom, sećate se? Tako je. Idemo da istražujemo. Wow, ovo je baš čudno. Mislim, šta možeš da postigneš time što sve usporiš? Da izvučeš maksimum iz frizure. Izvinite, gospođo, znate li šta se događa? Jedan stranac je sve usporio uz pomoć neke mašine. Ovo je bilo beskorisno. Možda i nije. Jedan stranac je sve usporio uz pomoć neke mašine. Ide prema Zokalu. Bežite dok možete. Britney, ti si genije. Odlično si se setila. Dobro, hajde da se ne zanosimo. Nije uhvatila krivca. Alex je u pravu. Čeka nas još dosta posla. Pa da. Naprimjer, da vidimo šta je to Zokalo. Tako zovu plažu de la Constitución. Da, mislila sam, gde je Zokalo? Ovim putem. Britney, nije sjajna? Super je. Možda mogu skenerom da otkrijem kakvu vrstu zraka koristi. Odlična ideja, Britney. Da, ako hoćete da pobegnem. Ja lično više volim malo agresivniji pristup. Alex! Oh, pobegao je! Da, ponovo. Ne brini, Alex, sa ovakvim tragom naš je. Imamo trag. Da, dođi da pogledaš. Zašto nisam od pomoći? Naravno da jesi. Ko mi je jutro zaneo kafu s mlekom? Nesposobna sam. Ne budi blesava, Alex. Mi smo tim. Jedna drugoj čuvamo leđa. A osim toga, tvoj plan bi bio sjajan da je uspeo. Hoćeš li prestati da budeš tako fina? Hajde da odnesemo ove tragove u organizaciju. Moramo brzo da pronađemo tog čudaka. Gde je Alex? Malo pre je bila sa nama. Usput smo pogledali ovaj otisak cipele, ali nismo pronašli ime proizvođača. Nordijski logo, zanimljivo. Najverovatnije skandinavski proizvođač. A veličina, duga, juska, sigurno su posebno naručene. Dakle, šta je krenulo naopako u Mexico City-u? Devojke, šta se dogodilo? Ja sam kriva, u redu! Opet sam uprzgala! Za sve sam ja kriva! O bože... Ne možeš da daš otkaz. Da, potrebna si nam, Alex. Mi smo tim. Nisam vam potrebna. Imate nju. A sad, izvinite. Moram da uradim dopunski zadatak. Jerry, ne možeš da joj dozvoliš da ode? Ja ne želim da ode, ali mi moramo da rešimo slučaj, to brzo, pre nego što se čitav svet ne zaustavi. Ah, cipela jeste posebno napravljena. Samo 3 para su naručena. Devojke! Nema svrhe, Jerry. Ne možemo da se koncentrišemo bez Alex. Ona je kao kandirana trešnja na sladoledu. Pena na kafi s mlekom. Prosto nije isto bez nje. Znam da je teško, ali što pre ovo rešimo, pre ćemo pokušati da je ubedimo da se vrati. U pravu si.
Hajde da uradimo to zbog Aleks. Odlično. Dakle, jedan par je naručila jedna košarkašica. Ne, to nije bila košarkašica. A drugi par klovn? Preostaje samo naučnik. Na Grenlandu u vikinškoj laboratoriji. Grenlandu? Tamo je beže toplo, zar ne? Čavi sam radila tretman lica. Hvala, opraću ruke. To nije za ličnu higijenu, Alex. To je za tvoj dopunski rad. Hoću da smisliš kako će sapun da pluta. To je lako. Stavit ćemo mišiće. A da ne koristiš ništa osim sapuna. Pomoći ću ti. Ima veze sa molekulima. Molekulima? Hajde da pogledamo unutra. Nema nikog. Hajde da uđemo. To je skroz bilo u Aleksinom stilu. Izgleda mi nedostaje više nego što sam mislila. Nema ni brave koju bismo obile. Sigurno postoji drugi ulaz. Bingo! Ekran za identifikaciju putem otisaka prstiju. Mislim da mogu da pokupim poslednje otiske. Došao, Vilarde. Drago mi je što te opet vidim. Pozdravi, decu. Prijetan dan ti želim, Vilarde. Malo je brbljiva za jedan bezbedonosni sistem, zar ne? Kvadrat kroz 3mx puta z na kub podeljeno sa yx kroz mz jednako... Nešto o molekulima? Pogledajte ovo! Zar ovo nije najveća mikrotalasna redna koju ste ikada videle? Ne mislim da je to mikrotalasna. Manja snaga, 3 sekunde, molekuli se usporavaju za 10%. Veća snaga, 2 sekunde, molekuli se usporavaju za 40%. Misliš li isto što i ja? Da! Ovo usporava molekule. Pitam se šta bi uradio sa kokicama. Bolje da pozovemo Jerrya. Ako insistiraš, Elizabeth, možeš da me zoveš Jerry. Baš ne liči na njega da se ne javlja. Možda radi na nekom hitnom slučaju. Ili je možda ostavio telefon novčanik u drugim pantalonama. Posetioci! Baš lepo. Dobrodošli u moju laboratoriju. Ja se zovem Vilard. Ne umem da čitam misli, vi ste... U velikoj žurbi, moramo da idemo. Svi žure. To je problem današnjeg sveta. Da, to je problem. Ne. Vilarde, ne možeš da dobiješ povišicu, radiš suviše sporo. Ne, Vilarde, ne možeš da budeš u atletskom timu, suviše sporo trčiš. E pa ne više! O čemu to govoriš, Vilarde? Govorim o preuzimanju kontrole. Sad više niko ne može da me optuži da sam suviše spor. Svi ostali su suviše brzi. Ni moja rođena deca nemaju vremena za mene. Ti si ludi naučnik, šta si očekivao? Bivši ludi naučnik? Sad sam samo besan. Protraćio sam godine na istraživanje kloniranja, a onda sam shvatio da mogu da pobedim vreme tako što ću usporiti molekule. Stvarno? E pa uspori ovo. A?
radim zadatak o glupim molekulima. Kao da će mi to ikada zatrebati u stvarnom životu. Nikada neću položiti ovaj predmet. Ili možda hoću. Znači, toplota utiče na molekule. Hajde sad da vidimo koliko. Super! Hitan slučaj iz organizacije. Zašto zovu mene? Mislim, ja sigurno ne mogu da im pomognem da ubrzaju svet. Čekaj malo. Toplota ubrzava molekule. Možda im mogu da pomognem. Vratit ću se. Upozorio sam vas, ali me niste slušale. Niko me ne sluša. Što je brzo, to je guso. Sa svojim najnovim molekularnim pojačivačem mogu odjednom da usporim čitave zemlje. Do kraja dana čitav svet će se kretati brzinom puža. Sve što treba da učinite da bomba ne eksplodira je da stisnete ovo dugmence. Bolje bi bilo da požurite. Hajde, hajde. Češće da dremam. Koji? Koji? Kakav manijak vam je ovo uradio? Vaši molekuli su usporeni. Zato se usporeno krećete. Ali znam kako da to ispravim. Toplotom. Šanse! Alex, najbolja si. Spasila si nam živote. Stvarno, Alex. I kosa mi nikada nije bolje izgledala. Hvala ti, Clover. Da pronađemo tog ludaka. Ali gde? Pa počeo je sa najvećim gradom, pa će verovatno učiniti isto i sa zemljama. Kina, gde je avion organizacija kada ti treba? Ja imam bolju ideju. Alex, treba češće da nosiš čizme. Alex!
Sjajno, Alex. Svet se opet kreće normalnim korakom zahvaljujući tebi. Stvarno, Alex. Toliko sam naučila od tebe. Devojke, mnogo vam hvala. Bilo nam je zadovoljstvo. Tvoja obuka je gotova. Bravo. Čestitam, Britney. Obuka? Misliš, nije došla da me zameni? Ne budi smiješna, Alex. Tebe niko ne može da zameni. A sad je kucno čas da ti dodelimo tim. Ali Jerry, njoj je mesto sa nama. Mi smo savršen tim. Žao mi je, potrebno je na drugom mestu. Ali ne brini, vidjet ćete se uskoro. Kako si se dosetila da obrneš molekularno usporavanje? Moj dopunski zadatak! E, zaista, niko ne može da zameni Alexa.